Ovde imamo postavu koja je nacrtana. Znači, crtala sam je po onoj meri po kojoj sam crtala i haljinu. To vam je ona slika sa početka videa. Sada ćemo da idemo da ovo iskrojimo. Ovo vam je postava koja je ima na zadnjoj strani šlic i ovde ćemo napraviti ovaj polukrug da se ne vidi postava ispod šlica kad se haljina obuče. I još prednji. Isto ćemo obeležiti u šitke. Sada ćemo zaposliti ovde jednu iglicu. Tako da tu nam je na drugoj strani ušitak. Idemo dole. Tako ćemo nacrtati ove ušitke i napraviti. I sada nam je ostalo da uzmemo i da iscrtamo polukružni ukras za rukave i za oko vrata za haljinu na vratni izraz. Vidite, stavila sam haljinu što više da ide u koso, da bi ovde došle ove kose, kockice oko vrata, pošto je haljina onako prava, baš jednostavna, pa hoćemo da je napravimo da bude fazonirana. Malo ipak.
I evo sad da pomerimo, sada ćemo da iscrtamo 5 cm. U stvari ovaj deo ovdje nam nadređuje, možemo da idemo i 6. I sada to isto krojimo i za zadnji deo. Zadnji deo i rukave. Znači isto ćemo staviti. Evo, ovako. Crtamo ovako. Znači, sada idemo do Reiferschlussa i crtamo, ovdje završavamo ovako ukoso, znači 6. Sada ovdje okrećemo kontra, znači ovdje nam je bila ova strana, sada ovako stavljamo da bismo dobili lice u lice, da dobijemo dve različite strane, ne dve iste. Jer nam treba leva i desna. Ovo sada spajamo ovako, lice u lice i ove dve strane spajamo, znači jednu spajamo ovako, drugu ovako, idemo da prepeglamo, da spojimo i prepeglamo. Evo vidite, znači spojeno i prepeglano ovako. Vidite. Centimetar skroz u krug. I sada ćemo to da idemo da našijemo na vratni izrez haljine.
I evo, znači, malo smo zaparali rajfišluz, pošto smo ovo uradili naknadno, šijemo po ovoj ivici. Znači, otvorite ovaj šav ovde, ispod, mora da vam se gađa šav na šav. Ovaj deo je ovde baš onako malo nezgodan, ali dobro. Isto ćemo ga ubaciti dole. Ispod rajfešlusa. Sada ćemo da idemo, vidite kako smo napravili tu foru, taj fazon. Sad ćete nas ovo lepše videti. Možete sada da vidite, vidite kako to izgleda malo drugačije, malo zanimljivije. Sada ćemo to isto napraviti i na mažetnama. Znači, sada sečemo parče za unutarnju stranu manžetne, 33 cm dugo i 8 cm široko. Vidite. I sad to ćemo iseći i našivamo, pravimo manžetnu za rukav. I sada ćemo to našiti na unutarnju stranu rukava.
I evo vidite, pošto nam je rukav sečen kao na sakou, ovde smo rasparali neki 8 cm da bismo napravili šlic i sada našivamo manžetnu u krug na dužinu. Pa ćemo da vidimo kako to izgleda. I evo vidite kako će naša haljina izgledati sa tim dodatnim manžetnama u okrenutom smeru i oko vrata. To bi bilo to za ovaj video. Do sledećeg, pozdrav!